Nema veze, jako je. On je nije ubio, ali je našao njeno telo. Što nam nije rekao? A onda sam ja njemu rekao da nema načina da se izvuče. Da svi dokazi govore protiv njega. I znajući koliko je labilan, ja sam mu lično odneo nož u zatvor. Šta pričaš, čoveče? Sve ostalo je bilo lako. A sav novac sa računa na koji si mi dao ovlašćenje već je uplaćen za organizacije koje se bave prevencijom samoubistva. Zato sam ti tražio da mi otvoriš račun i daš ovlašćenja. Ja moje dete nisam mogao da spasim kada si je šutnuo ko poslednju. Možda ću neko drugo dete moći da spasim. Naterao si je da abortira. Onda više nije bilo spasa. Uživaj sada u svom bolu. Ja se neću braniti. Moj život se završio na njenoj sahrani. I daću im sve dokaze za sve tvoje malverzacije. Jel te